Koji sport bi možda zabranio jer ti ide na živce? Nogomet. Badminton. Da. Sport ne bi ni jedan zabrao koliko je poznan, ne znam. A nijedan mi ne ide na živce. U biti nijedan sport mi ne ide na živce, sportovi su mi okej. Pa ne bi. Zašto? Zato što se stvara prevelik hype oko njega koji bi se mogao uložiti u nešto puno bolje. To je za djecu, a ne da se ljudi opasno bave time, ne, ja tak da. Još je olimpijski sport, tak da. Ne, nemam uopće odgovora. Za vas ko je najdraži sportaš svih vremena? Najdraži svih vremena, ajoj. Vlaović. Maja Šuput. Moglo bi se reći Mike Tyson, evo ne. On mi je glavni kao. Luka. Dražen Petrović, definitivno. Da. Oskar Piastri. Zašto? Zato jer ima odličan mentalitet.